Beogradski izbori za nešto malo više od mesec dana, 4. marta, biraćemo 110 odbornika gradskog parlamenta. Notari imaju veoma važnu ulogu u svemu. Kako tačno i da li je do sada sve bilo u redu, pitamo Miodraga Đukanovića, koji je predsednik javnobeležničke komore Srbije. Dobro jutro, hvala što ste tu. Koji je vaš deo posla? Vi zapravo overavate potpise, je li tako, za podržavanje listama? Mi overavamo potpise birača na strankama, koalicijama i udruženjima građana. Pretežan deo tog posla je već završen, kao što ste verovatno videli štampe, da je 11, ja mislim 11 listi predale su već i verifikovane su. Ima još jedan manji deo posla je ostao. Mi smo za to potpuno spremni. Radimo svima onako kako podnesu, redosledno kako podnesu zahteve. Nismo imali nikakvih problema, komora nije dobila ni jedan jedini prigovor, tako da to teče u nekom najboljem redu. Istini za volju, neke manje grupe građana, koalicije i stranke vrlo nas angažuju, imamo situaciju da smo, nije bitno uopšte o kome se radi, da smo 50 dana radili, 50 dana po 10 sati radili za jednu stranku. U ovom vremenu se može skupiti 15.000 potpisa, ali sedimo po 10 sati, overi se 20, 15, 20, 30 potpisa. To je zapravo veliko angažovanje, pa ne mogu baš da kažem gubljenje vremena, jer to je pravo tih ljudi, a vama jeste postao, ali jeste mnogo vremena. Apelujemo, to se isto moglo uraditi u našim kancelarijama koje su otvorene, jer za 20 potpisa mi šaljemo ekipu koja ceo dan provede na terenu, to nam je dosta gubitak i vremena i nije racionalno, međutim, tako je. Više od 100 mobilnih ekipa ste u stvari imali, tako? Imamo 103 mobilne ekipe, a 85 ekipa su u kancelarijama spremne to da rade, tako da je to potpuno kapacitet koji može da bilo koje izbore, a ne samo ove beogradske, da vrlo brzo i racionalno uradi. A da li potpise mogu da overe samo beogradski notari ili može, ako je takva prilika i mogućnost, da se to radi i van Beograda? Mi smo napravili smo neku rezervnu ekipu od 50-ak notara koji u svakom trenutku po potrebi mogu da dođu. Dakle, Ivan, sve u najboljem redu. Hvala vam mnogo, gospodine Đukanoviću, i kroz naše vesti čućete ponovo ovu potvrdu predsednika javnobeležničke komore Srbije. Vraćamo se ponovo na Novi Beograd, jubilej Dedinja, povod i za još neke razgovore. Radnje Beograda i Banja Luke, i nastavit ćemo po tom pitanju.